Imam još jedan dio, možete za kaj svi ako vidimo. Šapa! Okupili smo se danas da obeležimo dve jako lepe stvari. Prva je ta da je našim današnjim gostima ovih dana, to je ove godine, 10 godina postojanja na sceni, a druga je da su baš oni prvi naši gosti, a oni su Stray Dog. Dobrodošli u Alternativni centar Šapat. Hvala puno sa ovo. Preče svega čestitam na jubileju, svaka čast. Reci mi, sada, nakon 10 godina postojanja, kako ti sada iz ove perspektive izgledaju vaši početci? Da li ste se nadali da ćete ovako daleko da dogurate? Pa mislim da nismo, sve je krenulo onako malo iz nekog entuzijazma i dosta je se brzo zaletelo. Brzo su se odvijele stvari i brzo smo nekako stigli na to da nam je to i neka glavna preokupacija u životima. Tada jedno vreme bila i ne znam, kažem opet, brzo smo stigli na neku tačku iz koje smo počeli da se bavimo i ozbiljnom muzikom i sada kad pogledamo nazad, to je sigurno bio neki jako lep period, taj početak, i kad smo učili šta i kako se dešava i na sceni, upoznavali ljude i učili o svemu kako se pravi pesma, album, spot i sve ostalo, i neka iskustva koja ćemo sigurno da pamtimo. A reci mi, sad, nakon svih ovih godina, kad pogledaš nazad, koji su to najveći problemi sa kojima ste se kao band susretali, osim, recimo, financijske prirode? Šta je još to šta vas je sputavalo, šta vas je možda pokolebalo u nekim trenucima? Pa, znaš šta, sigurno imali smo par zamena članova benda, iako u ovoj nekoj postavci sviramo već 3-4 godine, ili ne znam koliko, 2? Koliko? Godine i pa? Nije, pa pre korone. Pa to ti je 2 godine već. Zaokružio. 2, ali nema veze, u svakom slučaju smo se sa par članova benda morali da se raziđemo, to je sigurno nešto najteže što čovjek mora da uradi, jer onako i su neki odnosi na nivou porodice, pa nije to lako raditi, i definitivno korona sada, to nam je baš teško palo, ali evo ovde sa ovim sessionom i sa koncertima koje smo zakazali, pokušamo malo da se skupimo opet, da sviramo i da se vratimo na te staze svirki, jer bez koncerta je stvarno teško, ispostavilo se teško uopšte i otići na probu, a i uopšte baviti se muzikom, tako da... A reci mi, ili neko od vas, šta smatrate svojim najvećim uspehom kao band? Hoćeš možda, Ana, ti da kažeš? Ne moram da razmislim. Pa ne, neki koncert sigurno jeste, a sad razmišljam koji. Da li Sinski, možda da. Sava centar u Beogradu ili Sinski u Zagrebu. Bilo bi lepo da smo uspeli do Kolarca da stignemo jednom. Biće. Što vi mislite, ne znam? Pa da, svakako ta 2 koncerta u te 2 dvorane, ali po meni su možda najveće stvari koje smo uspjeli te internacionalne turneje po Nemačkoj, Italiji. Vi ste poznat kao band koji proputovao celu Evropu i negdje niste svirali otprilike. Pa da, olakšalo nam je to, prosto nismo imali tu jezičku barijeru i onda nam je to olakšalo, i ja mislim da je to u stvari jedan od najvećih dostignuća, što smo prosto imali prilike da baš puno putujemo po Evropi. Dobro, a sad pomenuo si koronu, ja moram malo da se osvrnem na taj period korone i karantina kad nije bilo ni nastupa ni festivala. Kako ste proveli to vreme, šta ste radili? Što se tiče muzike ili ovako u životima? I u životima i što se tiče muzike. Pa ja konkretno sam dobio dete u to vreme, pa mi je to mi je to bila glavna preokupacija, i onako nisam nešto mnogo ni razmišljao o koroni, ali se urotilo zajedno s koronom protiv naše te muzičke obsesije, a i uopšte benda karijere. Pa sve to zajedno je napravilo sigurno jednu blokadu o godinu i po dana, 2 smo možda imali 2 ili 3 svirke, neke ozbiljnije, a i kažem opet, teško je bez svirki. Ispostavilo se da mi je neko rekao, ne bi verovao, pre sam mislio da nisam nešto toliko, da mi nisu toliko bitne svirke, mnogo sam više voleo snimanje albuma i pravljenje pesama, ali i bez svirki sve polako počne da opada ta želja za sviranjem i napredovanjem, i eto, nije bilo toliko lako kako je to sve više odmicalo
sve je bila teža situacija motivisati se, ali mislim na kraju sada kad smo krenuli da sviramo da stvarno se stvari brzo i vraćaju u neku normalu. Znam da imate puno poznatih prijatelja koji sviraju u drugim bendovima, ali po čemu se Stray Dog razlikuje od ostalih bendova? Šta je to što vi imate, šta oni nemaju? Pa nekako teško je baš o sebi govoriti, bar po mom mišljenju, to bolje bilo pričamo. Ali vi sebe znate najbolje, znači to ne mislim sad ni na zvuk vaš, jer vaš zvuk je jedinstven, pa je jedinstven, nego šta je to, mislim, u vašem odnosu privatno ili nešto je... Pa ne znam, mora bi da znam i šta je sa odnosima s drugih ljudi privatno, da bi mogu ti kažeš šta se razlikuje. Ali, mislim, ima neke specifičnosti koje su vezane za naš bend, a to je očigledno to što pevamo na engleskom, to što sviramo prilično sporu muziku i makar što se tiče bendova sa te scene, pa sad se napravilo naravno i ta neka scena i te Amerikane i bendova koji možda ne sviraju toliko agresivno, da tako kažem. I tako neke specifičnosti, pevanje i uopšte taj melanholični zvuk, ali opet ne bi išao toliko daleko da sam tu ja određujem šta po čemu sve razlikuje, možda bi neko drugi umeo bolje od mene to da kaže. Da. Dobro, kako su planovi za dalje? Gde ljudi sada u narednom periodu mogu da čuju Stray Dog i da li možemo da očekujemo neke nove pesme? Pa imamo konkretan plan što se tiče koncerta, rešili smo napravimo koncert u Domu omladine 9. oktobra. I to nam je stvarno super jer tu smo napravili naše stvarno najlepše koncerte, sigurno i prvi koncert u karijeri, pre 10 godina nam je bio tamo, zajedno sa bendom Biti pa Tibi, koji se isto tada pojavio i tad smo prodali oko 500 karata što je bilo, imali smo jednu pesmu, jedan single i tek što smo izdali album i nije bilo to uopšte realno i napravio se neki super hype, bio dobar trenutak i to nam je bio zapravo prvi koncert koji smo imali svoj. Mislim, bio je kao taj double bill, ali u tom smislu vratiti su Dom omladine posle 10 godina, meni je baš bilo nešto bitno i radujem se da će se to desiti. Doduše ograničen je broj karata na svega 300, tako će biti manje ljudi nego na prvom koncertu koji smo imali. Razumljivo, da. Da, zbog korone i to, ali i posle toga 22. oktobra sviramo u Novom Sadu. Dolazite na goste. Da, vraćamo se, tako da ćemo vidjeti posle toga šta se dešava, razmišljamo i o novom albumu, pričamo o tome kako bismo ga koncipirali i u kom pravcu bismo išli, tako da nešto će se desiti sigurno. S obzirom na to da ste bili naši prvi gosti, da ste probili led ovde, odlučili smo da vas nagradimo po jednom majicom. Evo, izvolite i nadamo se da ćemo se ponovo družiti. Nadam se da ima XL za mene. Bili su to članovi benda Stray Dog, jednog od najprepoznatljivijih alternativnih bendova sa ovih prostora. Nadam se, ljudi, da vam je bilo lepo ovde kod nas. Jeste, uživali smo, stvarno ste divnu stvar ovde napravili i želim vam puno uspeha i nadam se da će stvarno da zaživi punom parom. Hvala. Bio je to Stray Dog.